Možete uviti, produžiti i razdvojiti, ali ako želite da vam oči budu krupnije, naglasite trepavice. A prava maskara za to je Max Factorova 2000 kalorija. Ja sam Michelle Burg, šef profesionalnih šminkera u klubu Golden Member. Probala sam sve ostale, ali sam se uvek vraćala na 2000 kalorija. Vaše trepavice čini gušćima i do 300%, a što gušće trepavice, krupnije oči. Šminka profesionalnih šminkera, ekskluzivni distributer Max Factora za Jugoslaviju, Radix, Beograd. Kvalitet, tajna uspeha. Apsolutni šampion kvaliteta za 2003. godinu na Međunarodnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu. Štark. Kvalitetne nepromočive jakne za samo 410 dinara. Šefer Shop, Zemun, Zadrugarska bez broja. Rekrea Tours, najpovoljnije cene u hotelima. Čanj, Srebrno jezero, Koponik, Zlata Rivenjica, Vrnjačka banja, krediti do decembra. Provereno, Rekrea Tours. Selena Trifunović. 21. Iz Prizrena. Dobroveče. Nova priča iz Balkanske ulice govori o životu jedne devojke koja će tek postati slavna. Do sada smo razgovarali isključivo sa sagovornicima koji imaju aureol velikih, moćnih zvezda. Ali ovu priču bi baš želela svi večeras da odgledate. Odvija se na relaciji Prizren preko Skoplja, Beograd, ovom Balkanskom ulicom. Sećam se, to je bio jun mesec kad sam došla ovde da se raspitam šta je potrebno da bi upisala fakultet muzičke umetnosti sa mojom mamom. I posle jednog teškog perioda koji smo proveli u Prizrenu i svega što nas je snašlo dole. I u svakom slučaju, pa bilo je lepo, nešto novo, nešto drugačije, jeste teško s jedne strane i taj pritisak, prijemni ispit koji me je tek čekao, ali je bilo mnogo lepše kad sam... Jun, 99. Mi smo... Da se trajao rat ili već? Ne, već je prošao rat. Da, 9. juna se završio rat. Kad smo mi izbjegli dole sa Kosova, onda smo bili u Makedoniji, onda smo došli ovde. Da se ja upišem na fakultet. Pa bojala sam se svega, da vam kažem iskreno, jer nisam imala nikog. I onda sam došla potpuno, bila sam potpuno sama i bukvalno sam pitala ljude ovde kod koga da idem, ko da me čuje i oni su se iznenadili, jer se obično ovde godinama unapred đaci pripremaju za prijemni ispit, imaju određenog profesora kod kog se pripremaju, rade i oni su svi onako bili iznenađeni, kao ti nemaš nikog ovde. Ja sam rekla ne, ja sam došla da pokušam, da se upišem, da odsviram. I onda sam srela profesorku Šujicu Babić preko jedne moje rođake. Ona me je znala sa takmičenja ovde. I dan danas sam u klasi profesorke Mirjane Šujice Babić. I onda sam je odsvirala i onda je ona bila onako oduševljena i rekla ja ću da radim s tobom. I stvarno me je prihvatila kao svoje dete. I tih 15 dana pred prijemni, to je bilo onako po 10 sati sviranja dnevno. I na svu sreću bila sam primljena i eto, sad završavam još 3 ispita do kraja i gotovo. A šta ti svirala na prijemu? Svirala sam Chopinovu etidu opus 10 Gs dur. Kako to počinje? To počinje ovako, tako, prilike. I Mozartovu sonatu, amol, to je...
tako, otprilike, joj, to je bilo. I ovaj, kako se zove, tako da, eto, onda sam prošla taj prijemni ispit. Pa ne mogu da vam opišem koliko sam bila srećna posle svega, ono što kažu, posle svake nesreće dođu lepi trenuci i trenuci sreće. Živela sam u Cetinskoj, privatno, u jednoj maloj garsonjeri. Moram da vam priznam da je bilo jako teško. Posle moje divne kuće i bašte svega u Prizrenu. I ovaj, baš mi je bilo onako teško. Bila sam sama i ovaj, kako se zove, ali ne znam, prošla, imala sam dobre prijatelje ovde. To su uglavnom deca iz provincije, tako da kažem, i nekoliko Beograđana koji su me onako prihvatili. I čuvena Skadarlija, gde smo svaku noć onako provodili smo naše te prve studentske dane. Eto, to je bilo to. Moram da vam kažem da mi je bilo jako teško da dođem do centra grada. Jer je bio jedan put, znači, u Francuskom gore i drugi put Cetinskom. Ja sam se veče to gubila. Znači, prvih mjesec dana, to je bilo strašno kao da. Međutim, poslije sad znam Beograd jako dobro. Baš dobro. Imaš. Aha. Ćevo će te ako nju. Ako misliš da postaneš Beogradska zvezda, moraš malo onako. Moram da razgovaram drugače. Da. Moram da se... Ja ne, ima tako baš. Da se istripujem. Da, da se istripujem, da ne kažem dogovoreno, nego dogovoreno. Da. Onda da, jedno se sve nego seleno. Da. Ali dobro. Volim svoj zaglasak. To sam ja, ovako bi bila ono, kad bi rekla, jaoj, onda i tako mi izleti mi nekad, a onda kažem, Bože, šta sam rekla, onda se ispravi. Tako sam i malo prije kad smo snimali, rekla zaboravi, i sam rekla zaboravi. Šta, juh, šta mi bi, a si omaljela, majke. Sve je ostalo tamo. I nisi vidjela od 99. Od, ne, od 99. nismo uopšte bili. Ovaj, bili smo do juna mjeseca, kažem, dok stvarno nije bio kraj. Ja sam posle otišla. Moja mama je bila još dve nedelje tamo. Uopšte nismo ni znali ništa o njoj, ni gde je, ni šta je. I onda je na svoju sreću bilo sve u redu. Ona se nekako izvukla sa vojskom našom ovaj, kad su oni izlazili. I tako, od tog dana, znači ja nisam bila u Prizrenu od 29. maja 99. godine. Jeste mučeno sagija? Da, ja imala sam baš krize, onako. Novembar, decembar, mesec 99. godine je baš bio onako težak period, ali prošlo je. Mislim, naravno, ja bih sve dala da se opet vratim. Iako kažem da nikad neće više biti isto, ništa dole je sve potpuno drugačije. Baš sam pre neki dan gledala neke fotografije koje su skoro snimljene dole u Prizrenu, sve je drugačije, ali znate, onaj osjećaj da bar jednom stanem u centru grada i kao, ah, ovo je moj grad. Mislim, potpuno je drugačiji jedan život bio dole, drugačiji su ljudi, normalno manji grad, svi smo se znali. Ne znam, nekako je bio topli i srdačni, ne kažem ja da je ovdje nije, ali jednostavno veći grad, svako se trudi da opstane, jel da, bori se za svoje mesto, jel da, pod ovim nebom, ali ovaj, ne znam, valjda odrasteš dole, budeš, ne znam, sve dole. Detinjstvo, mladost, prva ljubav, prvi nastup, sve. Jedno od pitanja koje sam uvek postavljala samoj sebi slušajući ili čitajući izbeglička patriotske priče, bilo je kako to čovek silom prilika strpa sav svoj život u jedan kofer. To sam pitala i Selenu. Note. Ponela sam note i fotografije. To i ništa više. Baš ništa. To je nešto, ono, uspomene i note i ovaj, kako se zove, i tako da, eto, to baš ništa drugo. Sve je ostalo dole. Eto.
Interesuje me gde je sada njen klavir iz Prizrena. Jao, spašen je. Jer znate, 98. godine. Da, 98. godine, kad je sve to bilo. Da, kaže meni mama, došle neki prijatelj iz Ćuprije, pošto je moja baba, inače sestra strica Miloša Crnjanskog iz Ćuprije, sve to, jao, to je tako sve povezano. I kaže, on ide za Ćupriju, prazan kamion i moja mama onako, pošto je onako ona politika i sve, stvarno sve što je rekla, sve se desilo. I ona kaže, ajde da mi kao spakujemo klavir, jedan krevet, televizor i ja to tebi šaljem za Ćupriju. Šta god da se desi, da li ja bila pored tebe ili ne, da ti imaš, kaže, klavir pored sebe. I mi smo 98. godine moj pijanino spakovali i onda smo, kad smo došli ovde, nisam ga odmah dovezla, smo živjeli privatno, posle smo se smestili onako u stanu, znači to je naš stan, hvala Bogu, i živimo i sad je tu moj pijanino, ali imam problema sa komšijama. Tako da već 2 godine ne smem da sviram, pošto su me tužili i plaćala sam i kazne i čuda. I onda se tako eto maltretiram na ovoj našoj akademiji što se tiče tog vežbanja. Pa je zakonom zabranjeno da se svira klavir? Pa nije zakonom zabranjeno, ali ja sam dobila zadnji put tu kao to rešenje gde sam dobila tu novčanu kaznu i gde nisam smela. Mislim, oni su mi lupali te komše i sve, tako da sam baš... Ili mi pošalju policiju u 3 ujutru iz čista mira. Ali dobro, to je sve nebitno. Mislim, ja sam stigla do kraja, što je jako bitno. Dok smo šetale Balkanskom ulicom, pričale smo o filmu Pijanista. Oj da, super je, sviđa mi se. Sve je baš onako realno urađen. Baš sam ga gledala noć pred prvi, nego što sam dala prvi deo diplomskog. I sve mi se sviđa, tako malo su nekim scenama preterali, ali dobro. A nokturno koji počinje se da... Savršen, to mi je omiljeno delo, ono, baš jedno od onih dela koje bude onako jedna emocija u meni. Super je, super. A kraj? Pa znači što malo je nemoguće da neko posle 5 godina nevežbanja odsvira tako Chopinovu baladu. Čisto je da kao zadnji ton, ali dobro. To su ipak samo glumci, jel da? A ja sad kad sam pričala sa tobom, setila se, pošto ti ne smiješ u svom stanu da sviraš, onda se setila one scene kad on zbog Agina... Onako zamišlja. Tako i ja radim. Ja sam onako stavila peškire u moj pijanino i onda bez tona vežbam tehniku, ali dobro, jao, bit će sve super. Bila je 1988-89. godina, išla je u osnovnu školu kada je shvatila da živi u multinacionalnom gradu. 89. godine, kad sam ja upisala prvi razred osnovne škole, ja sam pitala mamu, pošto su tad bile neke demonstracije i čuda, ja sam išla i pošto je moja mama sve vreme onako pribojavala se da kako ću ja da se vratim iz škole, kako ću da odem i sve, ja sam nju pitala, dobro, kako će oni mene da prepoznaju? Mislim, zašto se mi razlikujemo? Mi smo ljudi. Ja sam devojčica, kao i, jel da, devojčica koja je turske nacionalnosti, koja je Albanka, jel da? I onda vremenom, jel da, shvatiš da tu ipak postoje razlike. Mislim, ljudi koji nisu živeli dole ne mogu da primete tu razliku kako izgleda neki čovjek koji je Srbin, jel da, kako izgleda koji je musliman ili koji... Ja nikad nisam promenio, meni je najbolji drug u muzičkoj školi bio Šiptar. Znači, ja sam s njim išla na ta takmičenja, mi smo jeli, pili, spavali zajedno. Učila sam albanski jezik do 3. razreda osnovne škole, kao drugi jezik, prvo srpski kao maternji. I drugi onda se 91. godine potpisalo ono kad smo se, jel da, razišli, kada je to postao kao deo Srbije, ne više autonomna pokrajina. Ne znam, mislim, stvarno se ne razumem u tu politiku. I turski sam znala jako dobro, baš kao maternji jezik. I onda kad već 10 godina ne pričaš, to i onako zaboraviš. Ali, eto, mislim, tako bilo je, bilo je svega i svačega dole. Naročito 98. godine. Kad se ćutalo i ništa se nije pričalo, to je bio, mislim, najgori period dole. Mislim da je u srednjoj školi funkcionisala škola 98. godine? Pa škola je funkcionisala tako što smo mi bili zaključani, na primjer, od 12 do 2, jer su u centru grada bile demonstracije koju su Šiptari organizovali i sve. I onda smo se jednog dana onako krišom dogovarali svi onako u gradu
iskupilo se nas. Ja ne znam otko toliki broj Srba, pošto smo bili manjina dole. I onda smo tako organizovali taj skup. I tad smo bili prvi put, ja mislim, u životu svi onako zajedno, gde smo sve delili. Znači, bez... Ne znam, baš smo bili onako kao jedna celina koju niko nije mogao da rastavi i tako. 98. Onda 99. je počeo rat i sve što ide, ali i tad smo bili zajedno. Mislim, izađemo u gradu 98. godine i očekuje se, ne znam ni ja, napad nekoliko hiljade terorista da zauzmu grad. I onda se mi skupimo 10 sati uveče, svi, živa muzika, Kut budućnost, to je bio naš folklor i mi igramo onako prizrensku igru i ovako branimo grad. Mislim, bilo je lepih trenutaka, stvarno. Kako god okreniš i kad je bilo teško, bilo je jako lepo. Valjda zato što je moj grad ili ne znam šta. Ispod šatera zgranala grana Jorgovana. Tiha noć je, čujem žubor starog šadrvana. Divan mir i svud se širi starog šadrvana. Mene nežno grli ljubi leta Julijana. To je šadrvan, to je česma koja je u sred grada, tamo u centru grada. I kažu, kogod popije od muškaraca vodu za te česme, ženit će se prizrenko. Da, sad koliko je to tačno? Ne znam, koji je procenat ti? Ali ne znam. Nadam, ako Bog da, da se mi jednog dana vratimo dole. Mislim, niko ne traži da bilo ko bude proteran odatle, znači da neko mora da ode. Samo jednostavno da se svako vrati tamo gde je nekad bio, gde je odrastao. Da se ja vratim u svoju kuću, da sedim u svojoj bašti, da eto tako. A bi mogla, recimo, ti ljudi koji sad žive u toj kući? Da bi mogla, recimo, eto ti se sad vratiš i počneš da živiš u toj kući, da im posle normalno govoriš dobar dan, kako ste? Budemo vratili, oni neće biti tamo. Ja mislim da će biti, mislim, tako mora da bude, jer drugačije ne postoji. Ja cenim i poštujem svoje stare komšije, koje tu žive 100 godina, razumete? Ali svi ti seljaci koji su došli sa sela i trenutno žive u moje kući, to nisu ljudi iz Prizrena. To su sve... kako se zove, ljudi sa sela, iz okoline Prizna koji su došli. Jer mislim da Šiptari koji su iz grada, uopšte iz Prizna, da nisu tako surovi kao ovi drugi koji su došli. Kad bi sad u Beogradu upoznao, recimo, mladića, zaljubiš se i saznaš da je Šiptar... Nema šanse. Nema šanse. Znači, nema teorije. Prvo, ne znam... To je ono kao stršljen. Mislim da nema šanse. Ne mislim, nego 100%. Prvo, ne znam gde bi ga upoznala, a i primetila bi ga, mislim, ili po govoru, ili po bilo čemu, da nije naš ili to. Mislim, nemam ja ništa protiv njih, razumete? Neka žive, nek žive još 100 godina. Mene to stvarno ne interesuje. Jednostavno ne želim nikog, niti da me zbog nekog grize savjest, niti bilo šta drugo. Oni su ljudi, pre svega. I postoji jako dobrih ljudi, mislim, i žena koja je mene čuvala kad sam bila mala, bila je Šiptarka. Ja nju volim i sve, ali mislim da nema šanse. Nikako. Thank you.
da li je ona nekada poželela nekoga da povredi. 99. godine, posle rata, 7. juna sam ja videla svoju majku i ona se vratila dole. Dve nedelje posle toga, ja uopšte ništa nisam znala o njoj. Telefonske veze nisu funkcionisale, radioamateri su prekinuli, mislim, sve veze koje su imali. Ja sam bila sama u Skoplju i pošto jedino, mislim, imam majku s kojom živim i sve to, dve nedelje nisam znala šta je o njoj. E, to je bio ubedljivo najteži period u mom životu, kad... Znači, kad čovek kune, kad čovek... kad je besan, kad je... Znači, kad je u stanju da sve uradi, pa ne znam, je to onaj bes koji prelazi svaku granicu i... E, već sad, kad sam se smirila, mislim da nikad ništa ne bi uradila onako loše, da... Ali u tom trenutku mislim da sam bila spremna na sve. Tako da, eto, to je taj neki period koji... Ovako, ne znam, mislim, sve... Ja sam došla ovde, počela sam... Već imam drugi život, ja sam drugačija, uopšte nisam ista kao kad sam došla. Ne znam, jednostavno te sam Beograd tera da živiš drugačije. Moraš da živiš drugačije. Jer kad bi ja bila ista onakva kao što sam bila u Prizrenu, ja ovde nikad ne bi opstala. Jer ovde si sam, prepušten si sebi, moraš da se izboriš. Ja sam sama, znači moram da budem jaka i da idem dalje. Kako znam i umem, naravno. Mislim da sve to ima. Da, eto. U svakom slučaju, drago mi je što sam ovde. Jer mislim da mi Prizren u jednu ruku nikad ne bi pružio mogućnost da čujem neke pijaniste. Mislim, meni je to najbitnije, ja idem u tom smeru, jel da? Da čujem neke pijaniste, da se upoznam s njima, da budem u kontaktu s njima, da sviram gde sam sve svirala i tako da... Ali dobro, sve ima svoje dobro i loše. E, se sećaš svog prvog nastupa u Prizrenu? Joj, kako se ne sećam. Moja mama je rekla, ja rastem kao kvasac. Svirala sam malo Kineza, to je... Joj, tako sam bila ponosna, tako sam bila srećna. Pa mislim da sam htjela da me 10 puta najave, da ja 10 puta izađem. To kad si imala godine? Pa 9. NATO bombardovanja, gde si bila, šta se dešavalo? Pa nisam, bila sam u svojoj kući. Bila sam u svojoj kući sa svojom majkom i imala sam mačora, žuću koji je ko zna gde, sad je verovatno tamo kod nekog. Ništa, bili smo u kući, tako pomalo smo šetali, bili smo po gradu onako. Bio je hotel Teranda koji je jedino tad radio dok je bilo to bombardovanje. I onda nas 20 se skupi iz srednje škole i iz osnovne. Kažem, baš smo se družili, uopšte nije bilo onako... Ja mogu da izađem sama, na primjer, eto, odem do grada i ja ću obavezno da sretnem nekog s kojim ću da sedem, popijem piće, da popričamo i tako. I onda su tu bile tako te krupnije žene koje su radile u tom hotelu i onda ona tako dođe i mi pijemo sok u onim kafanskim čašama i ona onako ovako proviri kao, e, ajde popi, to treba mi čaša. I kažem, tako, bilo je svega. Mislim, ništa, šetali smo normalno, nismo se krili uopšte. Niste išli u sklonište tokom bombardovanja? Mislim, verujte mi da se dešavalo da su Prizren bombardovali 24 sata. Znači, kad sam ja posle Prizrena otišla za Skoplje i pošto sam otišla sa jednim sveštenikom, čak su pucali na nas tamo kad smo išli preko Dulja
I ovaj tog puta koji ide preko tamo jednih šiptarskih sela i sve to. I ja sam, kad sam otišla za Skoplje, i tako ako se malo jače zatvore vrata ili ako je prozor, ja sam se sve onako se trgnem jer mi je ono ostalo. Ali nije, nismo se krili. Stvarno se nismo krili. Mislim da se niko nije krio. Bili su ljudi, određeni ljudi, koji su prizemlje napustili prvog dana kad je počelo bombardovanje. Ali većina nas je ostalo do posljednjeg dana. A tokom NATO bombardovanja teroristi su ulazili u grad? Da. Pa iskreno, mi smo se svi više bojali njih nego bombe. Mislim, to padne, brate, raznesete i to je to. Mislim, nema gde. Ali oni su onako harali, svašta su radili, svašta. Znači, to je bilo ono... Jesi ih nekad vidjela? Pa znači što, ja nisam ih vidjela ovako lice u lice, daleko bilo. Mislim da sam ih vidjela, vjerovatno ne bi ni bila ovdje. Ali vidiš ih onako po brdu kad se kriju i to. A to je sve. Ma dobro, mislim. Dešavale su strašne stvari. Na primjer, Sveti Spas je kao praznik Prizrena. I dan dana se mi ovdje skupljamo. Ove godine smo bili u crkvi Svetog Marka, onako Prizrenci. Kad su oni pucali na nas. Mislim, šta je to, je liturgija, šta više? Ma ne, ja mislim da je najgore kad su oni mogli da sruše crkve i sve te manastire i to što je vekovima u nas za tu. Što je, znači, to je karakteristika Kosova. Mislim, ne znam onda šta, meni je deda bio protejera i dole. Ja sam jedno dete koje je vaspitano i pobožna i mislim, i sve to, ja to ne mogu nikako da razumem. Sa sveštenikom si izašla iz Prizrena. Da, slučajno. Kako mi se slučajno? Pa tako što sam ga srela, on je išao za Solun po neku humanitarnu pomoć. Ja sam bila s majkom i moja mama je pričala s njim i kao ideš za... I on kao, gdje ćeš idem za Grčku, kao, jer možeš se Lenu da odvezeš do Skoplja. I meni samo majka onako stavila stvari i rekla mi idi. A ja sam najviše otišla da se moja sestra udavala. Koja je živjela u Skoplju, eto, to je bio jedini razlog. Inače, uopšte nisam htjela da idem. Znači, bilo je prilike svega i ljudi koji su dolazili da kupuju našu kuću i sve. I pošto ja s mojom majkom imam tako jedan drugarski odnos i uvijek pričam o svemu, ona meni rekla, ti reci, ovo je tvoje i ti reci, ja nikad nisam pristajala. Mislim, oni su takvi, oni dođu stvarno u onako kuća i ja sam imala potok kroz moju kuću i on dođe onako i ponuditi ogromnu cifru. Mislim, njemu nije bitno. Bitno je da on ima kuću u centru grada, da sve to bude. Ja sam rekla ne. Jednostavno nikad nisam htjela da odem. Mislim, ja sam htjela da se školujem i da se obrazujem i sve. I meni bi potpuno bio drugačiji život da ja studiram ovdje, da meni majka živi dole i da ja mogu svakog vikenda da odem kući. I najgore je ono kad je leto, neki praznik, i pošto Beograd nije moja kuća, Beograd... Mislim, ja sam tu i tu živim, ili tako? I ovo je sad moj grad. Ali nikad ne mogu da se osjećam kao što sam se osjećala dole, ili tako? Mislim, i onda kad svi kažu, idem kući ili idem za vikend, ne mogu, više dosadno mi je ovdje. I ja kao, jao, blago vama, šta bi ja dala da odem malo kući. Ali dobro. A neko puca na tebe, mislim, kako se osjećaš u tom trenutku? Kako se osjećaš posle tog trenutka? Pitanje je krajnje banalno, mislim. Znate šta, mislim, ja sam ošte mami pričala, ja ceo život živim kao jedan san, mislim, tako ga doživljavam. I ošte nisam svesna, nisam tad bila svesna tog trenutka, znači, da je to opasnost i da, jel da. Jednostavno, ja sam samo onako čučnula dole i kad je to prošlo, otac me je pitao, jer sve u redu? Ja sam rekla da, potpuno je sve u redu i nikad nisam pričala o tome. Jednostavno je prošlo. Sve je bilo u redu, tako da, ne znam. Ja tako uvijek sedem, lepo sviram i meni sve onako.
Evo, ja sam sad svirala drugi stav Šostakovića. Kad sam ja čula prvi put to delo, znači ja sam tako plakala kao da, ne znam, a, mislim, prolazi svašta. To je određen prvi deo kad je taj ovaj prvi izlazak ili da, na binu, pošto ja inače mnogo volim da sviram pred publikom, pred komisijom, to moraš da radiš, a ovo sviraš jer voliš da ti ljudi čuju ono što ti znaš i umiješ, je li tako? I, ovaj, i onda je prvi taj, mislim, ta tema, trema u stvari koja prođe, e, posle već, ne znam kako da vam objasnim, to su neke čudne emocije koje prolaze i uopšte ta muzika te odvede potpuno u jedan drugi svet. Uopšte više se ne opterećeš niti ljudima koji sede u publici, jednostavno si ti tu, to je klavir i to je ono što si ti stvorio. Još kao dete osvajala je nagrade na svetskim i domaćim takmičenjima pijanista. 1993. sam ja bila prvi put, učestvovala sam na slavnom takmičenju u Nišu. To je moja najdraža nagrada, dobila sam treću nagradu. Mislim, to je bio uspeh za Prizren. Onda smo 1994. ja i moj kolega Kosta Jeftić. Mi smo bili u klasi profesora Marka Savića, koji je bio profesor na Akademiji u Prištini. I on me odmah uzeo u svoju klasu, onako pod svoje, što se kaže, i radio sa mnom. I mi smo prvi sa Kosova otišli za Senegaliju. To je ovako jedno takmičenje koje spada onako, baš jedan visoki rang, onako takmičenje na visokom nivou. I tu sam ja bila 11. od 150 kandidata i bila sam najmlađa, imala sam 11 godina, mislim, onako deti. Bili smo prvi koji smo uopšte, da kažem, onako otvorili vrata onako širom ka Evropi, da mi odsviramo do sve. I bilo je super, onako, baš puno ljudi. Jednostavno shvatiš da je tamo drugačije, jednostavno ti profesor priđe, potpuno oduševljen, iskren i kaže ti sve ono, znači što mu se dopada, šta mu je smetalo, kako bi ti to mogao da uradiš da bude bolje. Onda smo ovdje dolazili na Republičkom, na Saveznom, opet prvu nagradu, pa na Konjoviću ovdje. Tu me je profesorka Liza čula, gdje sam, bila mi je u žiriju tako često. Onda na Republičku sam dobila drugu nagradu, onda smo 96. ili 97. ne znam tačno, isto ja i moj kolega Kosta Jeftić bili u Ostuni, to je mesto pored Barija u Italiji. To je evropsko bilo takmičenje, tu sam dobila drugu nagradu i prvu nagradu od strane publike, pošto je Italijan pobedio, tako. I onda, kako se zove, onda sam svirala klavirski duo sa Jelenom Stojković, tu smo isto osvajale prve nagrade. Onda smo sa školom, muzičkom školom, dosta svirali. Naprimjer, imali smo turneju po Srbiji, svirali smo ovdje u Beogradu, na Kolarcu, u Biničkom, onda u Aranđelovcu, u Valjevu. Dosta, nabraja se. Sve. Ovo je, reci mi, sad rekla si još tri ispite i kraja, tako? Gotovo, i drugi deo diplomskog. I šta ti je plan? Pa postdiplomske studije. Mm-hmm. A gde? Vidjet ćemo. To neko inostranstvo? Pa ako Bog da. Mm-hmm. A ima neko u Beogradu ko će da te zadrži? Pa znate šta ima ovdje, mislim, u principu ti posle kad upisuješ postdiplomske studije? Mislim na ljubav, ne mislim na posao. Ana, ovo, jaoj! Ima neko koji će da spreči u putovanju? Ne znam, vidjet ćemo. Aha, da. U trećem delu ove priče o jednoj jakoj devojci i o optimizmu je onaj deo koji obično stoji na početku, a to je odgovor na pitanje gde je ona u stvari i kako rođena. Pa rođena sam u Prizrenu, valjda. 25. aprila, kako su to doktori, jel da, prognozirali. Na mene majka usvojila kad sam imala 2 dana i bila sam nađena na drvetu u Prizrenskoj bolnici. Imala sam 2 dana i krstić samo, jedan mali unutra. Kako se bila onako, jel da, uvijena u neko ćebe. Šiptarka o kojoj sam malo pre pričala, koja me je čuvala, ona je radila kao glavna medicinska sestra u bolnici. I lepo došla, ispričala moj mami da su tako našli devojčicu. I kao što je ti ne bi usvojila. Moja mama je radila u Ministarstvu prosvete kao nadzornik. I onda eto tako, posle, ja sam imala 11 dana, ona je mene dovela u kuću i kao eto, ja sam dovela devojčicu i tako.
A nisi se raspitivala? Pa ne, tražili smo, mislim ja, tražila je moja majka, međutim nije bilo, mislim, ni traga ni glasa od tih ljudi, šta je to bilo, kako, i da vam kažem iskreno, mene to nikad nije interesovalo. Ja sam imala sreću što sam došla u jednu porodicu koja mi je pružila toliko ljubavi i podrške i svega, da verovatno nikad nisam osetila potrebu da odem i da tražim nešto drugo kad sam tu imala bukvalno sve. Nisi se nikad zapitala ko ti je majka, otac, nikad. Kako izgledaju? Nikad. Mislim, stvarno, stvarno nikad. Ja i moja majka stvarno ličimo, tako da, mislim, retko ko. Nikad ja to nisam krila, niti je to meni neki problem ni predstavljao, ništa, ništa, ali baš nikad nisam ni tražila, niti bilo šta. A što misliš, što je značio taj krstić? Pa da sam pravoslavne vere, verovatno. Da nisam... Ko zna? Jao, kad bi se vraćala sad i razmišljala, mislim, ne znam. Jednostavno sam takva, to što je prošlo, je prošlo. Idemo dalje, tako da, eto. To je to. A ime kako si dobila? Joj, moja mama, moje ime je Selena, to znači grčka boginja meseca. Pošto je ona profesor geografije, i njoj je to ime bilo onako od uvek i tako da, da sam ja eto tako dobila ime. I prvo mi je bilo ono, ja sam bila jedna Selena u Prizrenu. I kogod me pita kako se zoveš, ja sam se kako? Jelena, rekao da. Pošto mi je bila valjda sramota, niko nije bila. Ja sam bila jedina, e posle već devojka, kako se zoveš? Selena, ono kao, da. Ali tako da ovde ima i onda kad sam došla, svi su me zvali Selena. Ja sam rekao, ja nisam Selena, nego sam Selena. Tako da, eto. Kad bi recimo, evo, nekim slučajem sad ovo gleda neka žena koja zna šta je uradila i koja se porodila 25. aprila i došla na vrata Muzičke akademije? Pa ne znam, mislim, u svakom slučaju bilo bi mi drago da je vidim. Nikako je ne bi osuđivala, jer što sam starija, sve više shvatam kakve sve probleme može da ima čovjek u životu. Verovatno je imala neki veliki razlog što je to uradila, jer mislim da nijednoj majci nije lako da se odrekne svog deteta. I bilo bi mi drago da je onako upoznam, ali to bi bilo to. Bila bi u kontaktu s njom, što da ne, ali imam svoju majku i tako da, eto. Ne znam šta, čudno mi je onako. Jel da? Jako mi je čudno. Zbog čega? Šta mi je čudno? To što sam rekla ili šta? Da. Pa zato što recimo... Što ne osuđujem ili što... Verovatno da znate moju, mislim, ne znam, meni majka, ja vam kažem, prvo bila majka, najbolji prijatelj. To je žena s kojom ja, ona je dosta starija ovako od mene i ona je mene usvojila kad imala 47 godina. Opet je jedna velika razlika, jel da? Međutim, nas dve smo uvek tako funkcionisale da ja dan danas dođem i kažem joj, jao, šta da radim, ne zove me, pa da da ga pozovem. Razumijete, mislim, bukvalno imamo takav odnos. Da ja nisam imala takav odnos, da je ona mene, mislim, ne znam, da me drugačije vaspitala, da ja nisam imala tu slobodu koju imam. Joj, vidite da ja pričam puno i sve. Mislim, baš onako, jednostavno, ne znam, naučila me je da moram da se borim, da moram da budem samostalna, da budem bez kompleksa, da jednostavno moram da opstanem. I eto, verovatno zbog nje, zahvaljujući njoj i ljubavi koju mi je ona pružila, nikad, baš nikad nisam osetila. To mi je i moja Milica, to mi je najbolja drugarica, kad sam ja njoj pričala sve to, baš me je ona pitala, kao, zar nisi nikad da počneš da tražiš da sve? Ja sam rekao, ne, nikad. Ko zna šta će se desi? Da. Thank you.
Kome sad pripada Prizren? Ko tamo živi sada? Pa, ovi Šiptari. Znači, to je taj deo, nije ono kao Kosovska Mitrovica, pola ne, nema, ne. Tamo Prizren je bio prvi grad koji su osvojili. Mislim, koji je prvi onako zauzet i kada se to potpisalo, šta se već potpisalo, oni su prvo onako opkoli i prvo su proterali Srbe iz grada, dole. Ko je proterali? Pa Šiptari, kad je Kvor došao dole. Jo, ja ne volim baš da pričam o tome, jer ali to je prvi grad, mislim i to je ujedno najljepši grad, ne znam da ste ikad bili dole. Niste. Tako da, to je jedan jako, jako lep carski grad, cara Dušana. Na 3 kilometara se nalaze manastiri Svetog Arhangela. Ima puno crkava, puno džamija. I tako, jedan grad u kotlini Paštrika i Koritnika, onako, jedan jako, jako lep grad. Jeste, čuješ sa nekim iz Prizrena? Da, juče sam se baš čula sa prijateljima koji su dole. Pa ništa, oni žive, eto, već koliko je prošlo, 4 godine, ili tako, od kad smo mi otišli. Pa ništa, znate šta, oni žive onako u kući, ne izlaze. Oni su Srbi. Oni su Srbi, da. To je mamina najbolja prijateljica. Ne izlaze, sad je malo počelo onako, počela atmosfera da se, onako, da bude nekako prijatnije, jel da? Da smeš da izađeš da kupiš osnovne namirnice, inače je bilo jako teško. Ispod šarpe razgranala, grana jorgovana. Tiha noć je, čujem žubor starog šadrvana. Divan mir i svud se širi starog šadrvana. Mene nežno grli ljubi lepa Julijana. Ako bude sreće, Selena Trifunović će ovom Balkanskom ulicom ove godine otići na postdiplomske studije u neku od svetskih metropola. Znam da svi vi koji ste oslušali ovu priču zajedno sa mnom želite da joj kažete srećan put. Ja vam želim laku noć. Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je još jedan magazin In na kanalu televizije Pink. Tačno negde u 17 časova sa vama, dakle i ove subote treći put. Bićemo sa vama narednih sat i po.
sve do 18:30. Ako statistički pogledamo sad ovu emisiju, ona će izgledati otprilike ovako. A to je 15 gostiju, oko 15-ak, plus naravno manekeni i sve što uz to ide, i negde oko 10-ak rubrika koje ove nedelje vredno snimala Jelena Isailović. A ugostit ćemo naravno i vas putem naših brojeva telefona koje ćete već saznati za koji minut. Što se tiče gostiju, sa njima danas je već Jelena Isailović spremna je da vam predstavi ko je to stigao u televiziju Pink i očekujemo ga ovde u studiju već za koji minut. Jelena? Ulazimo u šminkernicu televizije Pink. Ovde se prvi gosti pripremaju za ulazak u studio. Prva gošća je Selena. Je li imaš tremu? Nemam. Super je. Dobro. Kaži mi, za koliko je gotovo? Za minut. Dobro. Vidimo se. Toliko je šminkernice televizije Pink. Da, neke goste očekujemo još da stignu, naravno, a već sam rekla da ćemo ugostiti i vas putem broja telefona 3063453, koji već sada možete da okrenete, a reč je o nagradnoj igri o kojoj, ja znam da su već od jutra od 8 sati gledalci zvali telefonom, ne bili se prijavili, sad možete. Prvo gledalcu uključujemo za 2-3 minuta, a reč je o nagradnoj igri, dakle, ko se krije iza ove fotografije, ili jednostavnije rečeno, čiji je ovo nos. Cifra do koje smo stigli jeste 5500 dinara. Sa svakim vašim pozivom ova cifra se uvećava za po 500 dinara. Ja samo da vidim da li već nekoga imamo na vezi ili ćemo sačekati 1, 2, 3 minuta. Ali imamo nekoga na vezi? Dobar dan. Halo. Dobar dan. Dobar dan.